Dobro veče, predraže. Miša, beli sreću deli, neku manju, neku veću, a boga mi, nešto je hladno ovih dana, ne znam kako je kod tebe, ali ovde u Sremu sve više steže i steže. Pa dobro, decembar je, ne možda očekuješ i neka topla vremena i ovaj, nije ni toliko hladno, ja mislim da su ove zime mnogo blaže nego što su bile u neka vremena druga. Da, ti se sjećaš onih dobrih starih vremena, Sveti Luka, sneg do kuka, Sveti Mrata, sneg do vrata. Da, ili za vreme narodno oslobodilačke borbe, sneg do brade i tako je. Pa ima i to, ali to nekako nam se, vidi, ta nam se nije nam se nešto u narodnoj poeziji zaživjela. Ne, uopšte, upravo si. To nam nešto nije, kako da ti kažem, sad vidiš ovi moderni četnici nemaju bradu, nekako su čosevi, nekako su... A ovi opet ovi moderni partizani nose bradu i promenila se vremena, mada istina vidim da ovi moderni partizani više su nekako feminizirani, znaš. Sve je to ovaj, naopako, evo i kako je Matija Bećković postao četnik u ove svoje stare vremena, onda ovaj, ništa nije što je nekad bilo, znaš, ko je bio četnik postao partizan, ko je bio partizan postao četnik, pa se to pomešalo, izgleda mi tako. Zavisi da im se bivši maršal bivše nam države probudi i vidi koga je nasledio, boga mi, ja mislim da bi ovde radio ne samo goli otok, nego... Znaš da bi se radilo, mi to nismo, krećemo u nekom drugom smeru, ali vratit ćemo se na nešto pametnije, ali da, ja sam jednom prilikom, pošto sam pisao dosta tekstova tamo za razne novine, ja sam jedan tekst napisao ovaj, u svoje vreme u Australiji gde sam živeo pod naslovom Da li se draža u grobu prevrće? I ko što ti pomenu za starog, ja isto tako mislim čak i više za pokojnog dražu da se on iz groba podigne pa da vidi ko ovde nosi šubare i redenike i ko pokazuje tri prsta i šta ko radi i komu ovaj, ime pominje i tako dalje, da bi se on u grob vratio odmah, znaš, ali mojde, možda nisam u pravu, možda ja sve ja. Znaš da, sve mi to zvuči u dobrom duhu jednog od najvećih umova koji je ovaj narod ikad imao, Radoje Domanović, ono, Kraljević Marko drugi put među Srbima, mislim da sve što nam je opisano je u nekoliko knjiga, to je... Pa dobro, meni je kod Domanovića stvarno genijalna ona njegova knjiga za sva vremena i za mnoge likove vođa, a toliko ovaj, ta njegova priča o slepom vođi me podsjeća nekako na sve naše vođe od koje god smo imali, pa i do ovog poslednjeg, znaš, da su to vođe koje tapkaju onim slepačkim štapom i ne znaju gde će i da će jednom da stanu i da kažu ovaj, da ne znaju kude će. Eto, meni je tu zanimljiva, evo ova iz politike da to mnogo i gledat ću da ne davimo, ali imam nešto da tu pričam. Ovoga puta, hoćeš, nećeš, najzanimljivija i ključna tema, da ne kažem jedina, iako se ja tu puno izbjegavao, bit će ovi izbori, jer ja moram da priznam da ovo sada stvarno, koliko sam bio na početku, sjećaš se, nisam te se bavim tom temom, jer je smrtno dosadna, toliko sam sada zažaren posle svih ovih da jednostavno zaista mora se izaći, oni moraju da ovo sad više nije pitanje ni opstanka Srbije, ni ne znam čega, ovo je sad više pitanje one elementarne inteligencije, znaš, kad pričamo o vođi, samo jedno pitanje, zamisli da neko od gore pominutih vođa stane na televiziju i kaže ja sam Aleksandar, mislim, šta čoveku koji je 24/7 na televiziji, koga svi živi znaju, šta mu to znači, pazi, čemu to rođače, čemu to blamaža, čemu to poniženje? Znaš šta, meni i dalje jedna osnovna stvar nije jasna, znaš, ja pretpostavljam da kod svih stranaka, a to je najvažnija ona koja je na vlasti, postoji neka valjda ozbiljna struktura ovih ljudi koji se bave tim nekim marketingom i koji znaju šta ovom narodu u puku treba da se prikaže i zašto je taj narod, ovaj, šta on prihvata i da se oblikuje, jel tako? Ali ovaj... Meni je to zanimljivo da sam negde, ne znam da li je istina, ali čitao sam u svoje vreme da su Rusi imali taj sistem da leče alkoholičara tako da nekog alkoholičara puste 7 dana da se izubija, da se izubija koliko god može, pa mu još
daju, pa mu daju koliko god može da se ubije i da se onesvesti, razumeš, i da mu se to na neki način smuči, pa onda od toga počinju neko lečenje, kao da se overdozira, tako bi ti rekao. I ja sad ne znam da li je moguće, ja gledam, na primjer, ja imam slučaj u kući, to mogu da ti potvrdim, znači majku koja ima 89. godina i koji je neverovatni, što se kaže na srpskom, fan Vučića. I ona gleda Happy Pink i, i sve to prihvata ko sunđer upija sve to, to je tako, mi gradimo mostove, tako boljih nema, a ovi neprijatelji zli ostali hoće sada da nas zaustave u tom napretku, to je tako. Ali zanimljivo je da ona, kao nepopravljivi član i fan ovoga Vučića, meni je zanimljivo da je, da ona meni kaže, jao, kaže, dokle će ovaj da bude na televiziji za ovog njenog rođenog. I sad ja ne znam da li je on stvarno ovim pojavljivanjem, ajde što je tebi i meni dojadio, to je druga stvar. Ali ja verujem da on dojađuje i ovim njegovim, pazi, on se pojavljuje u 5 intervjua na televizijama u nedelji dana. Pazi, to je apsolutno nenormalno. Nenormalno. E sad je pitanje pod mene, tu ima dva rešenja. Ili on, čovek, lud i poremećen, ima neke ozbiljne psihičke probleme i tu želju da non stop bude na televiziji, da ga svi gledaju, ali pazi, to može i da jeste tačno. Ja se sjećam kad je on trebao negde da gostuje, pa onda kaže, ja gostujem sutra, budite svi kod, pazi, ono reklamira ko nešto, ko neku emisiju, ne znam, ono, znaš, najtabloidniju, kad kao da on je u nekom realitiju, pa kaže svi budete pored televizora sutra u 6, ja ću da se pojavim, nešto da kažem. I s toga vidiš da je on čovjek bolesnik, pa bolesnik, on je toliko puta bio na toj televiziji da mu se sabere više nego svi političari u zadnjih 40 godina. I onda se pomisli šta je to rešenje, ili on lud, što je vrlo moguće, ili je, pazi, ova njegova propagandna mešenerija i ovi koji ga vode, da su oni Izraelci, ako ih nije otpustio, da su oni došli do zaključka da sa preteranim pojavljivanjima u stvari pravi dobru stvar, da će za njega da se glasa. I ja sad verujem da tu ima onog sistema, to se stalno leti na Gebelsa, ono čoveno, znaš, kao 5 puta ponovljena laž postaje istina, što jeste on koristio, međutim to je mnogo starije, taj sistem ponavljanja nečega što ti ulazi u podsvest, ili što bi naši seljaci rekli, u mali mozak, to je od kabale staro par hiljada godina pre Hrista. Znači to je onaj sistem da ponavljanje ulazi u mali mozak i odatle je nekontrolisano deluje na tebe. To ti imaš kod onog, evo, primjera su ti kad oni tamo muhamedemanci, odnosno muslimani, kad viču ono Allah, Allah, Allah i ponavljaju Allah, Allah, ponavljaju tu reč 1000 puta za 3 sata. I to ima svoju svrhu, jer bi Allah mu je ušao u glavu i odande da izađe neće. I onda ja mislim da je po kabali, on se prikazuje svuda, svuda ga ima, svuda se on pojavljuje, pričaju se priče, to je čovjek koji gradi puteve, koji buši rupe, koji pravi avione, koji ne da naše Kosovo, razumeš, da nije njega to bi propalo, sve je to, znaš. Ja sam gledao u Australiji često, to mene ovako zanimalo, onako, bilo mi zanimljivo da gledam ove filmove o Južnoj Koreji, te dokumentarne programe. I tu čak obično imaju nekog tipa, nisu ni dosadni mnogo, nije to baš neka čista antipropaganda Južne Koreje, nego imaš putopis. Ovde čovjek tamo čak pokazuje kako se jede, na primjer u Seulu, kako izgleda grad, kako izgledaju hoteli, prikazuje te ulice, čak pomalo razgovara i s onim ljudima, znaš, nije ni tamo baš sve crno-belo i objašnjava tu situaciju. I onda kad vidiš taj kult ličnosti koji se gradi za vođu, onda stvarno ti je neverovatno. Baš oni što skaču, tamo plivaju za čamcem, oni što plaču kad on odlazi i tako dalje, seku vene i tako dalje. Kad se on pojavi, naravno, ne znam, božanstvo, apsolutno božanstvo.
potpuno isto kao u Egiptu kad se pojavljivao faraon koji je bog na zemlji, to ti je sada u Severnoj Koreji. E, osim Severne Koreje, a pratim ja tu, kažem ti, politiku i svetsku, gledam šta se gde dešava, ja sam siguran da taka izgradnja kulta ličnosti pored Severne Koreje postoji samo u Srbiji. Apsolutno samo u Srbiji. Naš ovaj ide, ovi ga pozdravljaju, kleče damo, onda govori, on je jebote, ovaj ne bi nas, pazi, dece ne bi bilo da njega ne bi se ni rađala deca ovde, pazi, to ti kaže ona u onu govoru njegov. I onda vidiš to tako neverovatno, ovaj pravljenje kulta ličnosti, da to deluje kao parodija nekame. Deluje mi kao onaj Monty Python. U redu, pazi da si malo pametniji pa da guraš taj kult ličnosti, malo da guraš tog lik i delo nekog, ali pazi, ovo je, da ti kažem, ja sam doživeo i kad smo mi imali za lektiru ovaj, u osnovnoj školi priče o Joži. Imao si knjižicu, ovaj desetak priča o Joži, pa ti sad učiš kako je decu, jel tako, hranio, šta je sve Joža radio. To se dešavalo, pazi, ja sam isto, na primjer, kad sam bio u Australiji, pa ovi crkva štampa neke knjige. Pa između onda stalog štampa knjigu o Svetom Savi za decu. I onda sam ja ovaj uzeo jednom tu knjigu da pročitam, pravo da ti kažem, baš me zanima, ajde da vidim kako izgleda ta knjiga o Svetom Savi za decu koja se deli tamo ili kupuje u crkvama, daje se deci da mi to čitaju. I sad, pazi, ja sam počeo da čitam jednu knjigu, a knjiga ide ovako, znaš, kao isto ko druga Tita, sad isto iza Svetog Savu, događaj iz njegovog života. I onda, kaže, Sveti Sava je krenuo kao sa braćom u lov, pa je jedan od braće ovaj, zategao luk da ubije sa tamo, ne znam, ovaj, nekog fazana ili ne znam šta, a onda je Sveti Sava stavio ruku na strelu i kaže, nemoj da ubijaš fazana, i to je živo biće. Znaš, kako da mi imamo Srbi ovaj valda neku žicu od ranijih vremena stvaranja kulta ličnosti, delo Svetog Save, pa poslo i od druga Tita, ali ovaj je ovaj Aleksandar, što ti kažeš, ja sam Aleksandar, je ovaj, po meni, valjda sada je moderne vremena, pa imaš internet, imaš ove 50 ovih kanala, to drug Tito i ovaj Sava nisu imali, znaš, pa je valjda tehnologija napredovala, pa onda to pravljenje kulta ličnosti može da ode u neverovatnu neku stvar. Što mi, to me podsjeti na ovoga Rambo Amadeusa, koji onako jednom objašnjavao zašto su se pobili ovi u Ruandi, da se pobi par miliona crnaca, pa on kaže, znaš šta, oni su se ranije ubijali kopljima, znaš, pa nisu mnogo mogli da se pobiju, a sad je došlo novo vreme, pa su im stigli kalašnjikovi i bombe. I onda, znači, ta tehnološki taj razvoj je sad napravio da su se ovi pobili u milionima, što ranije nisu mogli. E, to i ja verujem, znaš, da ovaj razvoj, ovaj što je Tesla ovaj, doprineo ove tehnologije, da je sve povezano ovim internetima i ovim televizijama, je napravio da sad postoje uslovi da u nekoj ludoj zemlji otkačenoj pa ovaj to pravljenje kulta ličnosti može da dostigne neke neverovatne razmere koje mi sad imamo. Ja bih samo, ajde pa da tebe pustim, ali zamisli ovu činjenicu. Ti imaš zvanični podatak od ovih koji vode neke statistike, da je, na primjer, predsjednik Vučić u zadnjih 5 godina, sada imaš koliko se puta pojavio on na televiziji RTS-a u dnevniku, koliko se pojavio ono nešto o njemu. I sad imaš, na primjer, tu podatak zvaničan da se pojavio, na primjer, ajde, 2000 puta, od tih 2000 puta 1700 puta je bio komentar apsolutno njemu ovaj poltronski, pa onda imaš jedno 300 puta da je bio onako realan, rekli su da je bio i tako dalje, i kritičkih nula. Pazi, nula kritičkih.
Ti znači za 5 godina izveštavaš 1000 puta o predsedniku i shvatiš da on nikada, nikada ni jednu grešku nije napravio koju bi mogao da iskomentarišeš, da je to moglo drugačije. Eto sada rekao je, na primjer, da gine, ne znam, 100.000 perača prozora godišnje u Americi, a nije baš 100.000, nego je 20. Pa onda, ajde, možeš to da kažeš negde. Ne. Ovde ništa, pazi, za 5 godina protiv njega nije. I onda shvataš, pazi, da živiš u jednom, u nekoj imaginarnoj stvarnosti, da su oni to napravili, jednog bezgrešnog vođu koji sve nas vodi, a ne daj Bože da on sad negde ode, mi bi apsolutno svi pocrkali bi redu. Ma vidi, prvo ne slažem se s tobom, baš ti pretjerano sa poređenjem Vučića i Svetog Save, tu moram da priznam da je drastična razlika, čak nikako ih ne bi mogu porediti. I, ajde, samo jedan banalan primjer, čak i da nisi svetosavac i da ne veruješ u Svetog Savu i da ne veruješ da je on zaista svetitelj. Posle njega je ostala veća država, crkva koju je primio, bila je mnogo veća i moćnija, i na kraju krajeva posle Svetog Save ostaju nam ambasade i u Jerusalimu, znači naše kuće u Grčkoj, u Bugarskoj i tako dalje, gde god je prolazio, on je imao taj i na taj jedan poseban način zabadao srpsku zastavu. Posle ovoga, tamo gde su bile srpske zastave više neće biti, znaš. I samo tu pokazuje se razlika, ona, da ne idemo dalje, mislim, opet kažem, to su neuporedive kategorije, kao da, ne znam, kao da porediš onaj drveni dečji trutina što smo mi nekada vozili u svemirski brod, otprilike, mislim, prevozno sredstvo jedno i drugo, znaš, ali ovaj prolazi galaksije, ovaj je, vi ga ne može da prođe ni 2 ulice, pa se raspadne. Tako da, prvo to, a što se tiče ovoga, vidi, opet da, ja jesam moj stav da su svi političari manje više isti kod nas jer dolaze iz 2 kuhinje. Ali poenta cijele priče je sve ovo što se sada događa. Znači, sav ovaj jad i čemer, ta nervoza, pazi, vađenje svih tih leševa, Čede, ne znam, Tome, Šešelja, Čanka, mislim, više ne znam, onaj ga nazvao jako dobro, Ćuta za onoga što su mu pevali, retko te vidim sa devojkama, što u Idolima pevao, kako se zove, pa imao tu nesitnu reputaciju da voli isti. Krle, ne boš je krsti. Bravo, viš kako znaš. Kaže Lignjoslava i tako dalje, znaš, ovaj ga nazvu Lignjoslava. Znaš, mislim, zaista ovo je, pazi, evo ja koliko, da kažeš, malo si odrastao, pa pratiš što više strane, či šta gotovo bilo u Srbiji od 80. godine. Do danas, stvarno je ovo najljigavije da sada vidim. Neka ovi koji dođu budu gori, a teško da mogu da budu gori. Ali, brate, samo ova ljiga da se ne gleda. Znaš, mislim, ovo je stvarno dno, ja ne znam, mislim, ovo je baš sama činjenica da tebi izađe doktorka i kaže hvala Vučiću za sve novorođene bebe, pa čekaj, jel on išao da ih oplodi, majku mu, razumeš, mislim, šta? Čime je on zaslužan? Kakav je njegov doprinos? Znaš, aj malo da razmislimo logično. Znaš, hvala Aleksandru Vučiću zato što imamo, ne znam, 1000 novorođenih teladi u Srbiji. Mislim, stvarno se gubi smisao. Znaš, ove stvarno smo mi odavno izgubili. Znači, opet kažem, neću da spomenjem izdaju Kosova i tako dalje, sve te stvari koje su opšte poznate, ali samo ovo što se radi govori da su veliko nervozi i govori da ovo zaista treba da ode, jer jednostavno to je toliko, oni nas ponižavaju na svakom koraku. A ovo je sad jedan nivo, kako da kažem, zaista, budi bre dostojanstven, ljudi, svi pljuju po tom Miloševiću, ugledajte se, vera njega, taj čovjek se 3 puta godišnje pojavljao na televiziji, bre, i kakav god je bio, razumeš, možda voleti, ne voleti, za ovaj je bio gospodin. Gospodin čovjek u delu ozbiljno priča, malo onako, ako se pošali, šala bude, razumeš, ono, a ovaj izlazi, slika se, ovi tiktokovi, ove blamaže, razumeš, ovo, mislim, kakav si ti lider, dođeš, kažeš, ja sam Aleksandar. Alo, bre, Šabane, bre, pa to, mislim, to je na nivou onog dece u predškolskom uzrastu, razumeš, mislim, ne znam,
neću da ulazim u to ko su mu medijski savjetnici, ali ovaj, koliko znamo, Jevreji su ga, ovi Izraelci su ga napustili. Ovaj, ali u svakom slučaju ovo stvarno treba da ide. A da postavimo paralelu onu koju mi stalno pričamo i ono što, budem iskren, mene je puno zabrinjava, evo ti si znao. I znaš, ja sam ovaj, kuo sam za neko veće društvo pre neki dan. Ja nisam u Beogradu mogu da nađem sve šta mi treba. Ja sam nekoliko mjeseca morao da obiđem da bi kupio par kila mesa. Znači, to su vidi, to nije dobro. Da li me razumeš? To zaista nije dobro. Divljač su nam pobili. Izmišljajući neku, pojavila se neka afrička kuga. Nije problem što su pobili divljač. Sad neko će reći, ma jeste, pomera se ekosistem. Razumeš, pa sad ako ne znam, nema svinja, ovog onog, razumeš, namnožit će se neki glodari, namnožit će se nešto drugo. Šume nam propadaju, voda nam je zagađena. Ali vidi, svinje su nam pobijene. Idi u selo i opušteno kupi, ne znam, prase, nekad si mogu da biraš prase, da li hoćeš od, ne znam, 3 kile, 10 kila, pa do 40-50 kila. Toga više nema. Uđeš u selo i jedva ćeš naći, ili najčešće nećeš naći u selu da kupiš prase. O teletu i tako dalje neću ni da pričam. Znači, ili neko egzotično živini tipa ćurke, patke i ostalo. Znači, strašne stvari. To je problem. Ti ne spominjaš, a ti si mi pričao, pazi, 2.500 dinara kilo čvarak. Alo bre, to su čvarci, čoveče, pa to nije, ne znam, mislim, nije bela vešalica, majko mu, to je otpadak utopljenja masti. To je čvarak, čovječe, to je nešto što je do skoro, razumeš, koji švargla bilo onako uzgledno. Ne kažem, ja ih volim. Ali ovaj, većina ljudi, ali to nema veze, to nije, da kažem, primarno jelo, to je otpadak koji nastaje nešto što nastaje prilikom topljenja masti. Znači, nije primarno, nije, nema svinja 3 kila čvaraka, mislim, o čemu pričamo. Opet kažem, nije to bela vešalica ili ne znam, koštana srž ili tako neki specialitet koji koga nemaš puno, razumeš, i tako dalje. Znači, mi smo došli na taj nivo da nešto što se prodavalo i što se do skoro, malte ne, niko nije obraćao pažnju, bilo sirotinsko jelo, sad je postalo jelo za elitu, ja ne znam ko može da sebi priušti da ode i da kupi kilo čvaraka. Ti se sjećaš, verovatno, ne znam da li ste vi, ja, eto, pošto sam jedan dobar deo života proveo u Vojvodini i odrastao sam na toj nekoj relaciji. To je bila normalna stvar, kako da kažem, vrući čvaraka ili čvaraka i vruća leba ujutru i luka i tako dalje. To je bila prava stvar, doručak prva liga. To sad sebi da priuštim ja za nas, da odim da kupim šta je nama, nas petor u kući, šta je nama pola kila čvaraka, kako su dobri. Oni kako, recimo, gdje ih ja sad napravim, ono kako mi to volimo. Šta je to nama, kako se zove, znači, ja treba dan 1.500 dinara. Pa majku mu, to mi dođe kod 2 kila mesa. Što su nenormalne kategorije, znaš, kad ti pogledaš, ne znam, ajmo dalje, koliko ti je dobra švargla, isto što je neki otpada. Znaš, kad hoćeš da kupiš, ti znaš da ja volim te stvari da pravim često repove, ne znam, papke i tako dalje, glave. To je sad sve na neki nivo dovedeno, malo te neko kilo mesa. Škembić koji prosto se nije prodavao, niko nije hteo, bilo je, kako gažem, šlija kategorija. 500-600 dinara kilo škembića, ej bre. Izvini. Znaš, mislim da je to sve, a da ne pričamo o tome da je poskupila struja, da su komunalije poskupile, da samo pljušte kakve kazne, opomene i tako dalje, da je to sve posljedice vladavine tog tigra ekonomskog i tog ja, Aleksandra. I kad sve to saberemo sa svim ovim dnom kojima nas obasipaju svaki dan, moraju da idu. Znači, ne, više nema, nije sporno, više moraju da idu. Ne kažem da su bolji ovi, jer, mislim, oni potpisnici proglasa, mislim da su podjednako su mi odvratni u svom kvazi elitizmu. Ali ovaj, moraju da idu. Zaista, ovi moraju da idu. Baš zbog tog... Možda bi pravi izraz bio, ali nije pravi kad kažemo poseljačenje, ne u smislu onog da je kad kažeš seljak nešto ružno, nego kao karakterna osobina. Znači, baš zato što su ubili srpskog seljaka, baš zato što ubijaju srpsko selo, zato što nam sela odumiru.
zato što se množi ta kvazi elita, zato što danas jedna jako bitna tema koju vi isto volio da spomenem, mi smo po onom nekom testu, sad se, mi smo najnepismenija nacija na Balkanu. Mi imamo preko 60-70, skoro 70% dece i mladih ljudi funkcionalno nepismeni. Za one koji ne znaju šta to znači, znači, a ja sam se toga sretao i srećam vrlo često, to znači da neko ume da pročita tekst, znači on je pismen da pročita, ali ne ume da obradi i ne ume da shvati šta to znači. Ne ume da jednostavno stavi to što je pročito da stavi u neku funkciju. Znači 70% ljudi ne funkcionira nepismeno. Ljudi, to je katastrofalni rezultat. Pazi, sve možemo da vratimo. Možemo mi fabrike sutra, ne znam, možete dati u Kinezijima, ovim onima, jedna manja revolucija, nacionalizacija, sve se to vrati nazad, nije to problem. Ali kad imaš toliko nepismenih ljudi i polupismenih, to je problem. Koliko ti godina treba da ti jedan čovjek sazri, znači da bude, da postane pismen, funkcionalno pismen? Koliko generacija su mi izgubili s time što nama sada mladi ljudi, pa će odgajati isto tako nepismenu decu, pa će ta nepismena deca odgajati nepismenu decu, a dolazi će nam neki kvazi pismeni i rađit će nam se zapravo ove kvazi elite koje mi danas imamo. I onda se trudimo što je nama, ne znam, neću sada ih spominjem, koje kakve prevelike profesorke na univerzitetima i tako dalje i tako dalje. Bez želje da vređam prevelike uopšte celu tu, kako da kažem, ko se ozbiljno bavi tim poslom, to je težak i ozbiljan posao. Pričam onima koji to kvalitetno rade. Gledam danas, sam gledao neku emisiju, eto, to ti je primjer, Ivan Milenković, on je pevao u Legendama. Inače, po meni je jedan od najlepših glasova. Ja sam ga slušao uživo, išao sam ono, sve ono na te koncerte, to još 90. godine i tako dalje. I u raspravi sa jednim čovjekom koji je ozbiljni muzičar, koji je završio u Italiji pevanje, ozbiljan, znači pevač, pevao je i u Katoličkoj crkvi i tako dalje, kod pape i u audijenciji više puta. I ja ga pitam, neko, šta misliš o Ivanu? On kaže, Ivan, njegov glas i te kore spada u najlepše bel kanto glasove na svetu, znači on je bio u klasi Pavarotija, Ivan Milenković. I paziti, jedan takav glas koji bi na zapadu bio cenjen ekstra kao što je bio, znači Pavarotti kao što je bio, sada je mozak ovi se, on ti sad evo s nekim bendom peva opet neke lepuškaste pesmice i tako dalje. Pa to ti je to. Znači imaš decu koje su prvaci sveta u matematici, a naša deca funkcionalno nepismena. Znači mi postali smo, kao Indija, postali smo zemlja kontrasta. Znači ili imaš nešto što je najbolje na svetu s jedne strane, a s druge strane totalno dno. Znači imaš čoveka koji sigurno da je mogao, razumeš, imao bi karijeru ništa manju nego što je imao, kako se zove, Pavarotti, po glasovnim mogućnostima i kvalitetu koji zaslužuje. On sada peva tako neke ljigave pesmice i mislim ovde u ovoj Srbiji. A onda ti himnu, slušaš himnu, razumeš, tamo na tim konvencijama ti krešte koje kakvi likovi, ono ti sramote da slušaš. Znači, to je Srbija danas, znači, to je upravo taj, postali smo, znači, mi smo digli kvazi elitu, smo digli na pijedestal i sve nam se ovo sveti. E, zato moraju da idu. Znači, uopšte me ne interesuje da li su crveni, plavi, beli, žuti, to uopšte nema veze. To uopšte govorim stalno. Oni su deo ovog negativnog sistema koji tu kvaziologiju, tu želju za robovanjem, tu želju za ponizništvom. Pazi, ti nemaš Srbina danas, možeš na prste jedne ruke da izbrojiš Srbe koji mogu podignuti glave da ti prođe ovdje i da kažu ja sam za slobodu. Ja želim da budem slobodan i ne interesuje me cena, platit ću cenu, neću biti rob. To je sramota, pazi. Zemlja koja je 99. stala na crtu, neću da spominjem ono najmoćnijih, znači 19 zemalja stali smo na crtu, kome bi mi stali danas na crtu, čovječe? Sa polupismenom decom i omladinom i ljudima. Znači, zato moraju da idu, znači, zbog tih čvaraka od 20 i nešto evra, zbog te dece koja su prvaci sveta, koje odmah kupuju MIT
Oxford, Cambridge i tako dalje, koje mi ne možemo da zadržimo ovdje. Zbog toga što nam jedan od jednog čovjeka zavisi 100 mjesta na šangajskoj listi. Nije to nebitno. To uopšte nije nebitno. To su jako bitne stvari, to ti znaš, ti si živo na zapadu, znači ne, pazi, zemlja koja nema obrazovanje i koja ne ulaže obrazovanje svoje omladine i djece, ona nema čemu da se nada. Nema čemu da se nada. Doveli su nas i dovode nas na nivu beznađa. E zato moraju da idu. Ne zato što je on ljigav i loš glumac i tako dalje, ma baš me briga. Nije ni Makro ništa bolje, ni onaj ludi Boris tamo, onaj sen ili deda, razumeš kako se zove, ni onaj što laši jaši tigrove gore na severu. Sve su to isto glumci. Nešto me ne interesuje. Zato što nas toliko ponižavaju da je to više, kako da kažem, da je to postalo normalno i da to ljudi prihvataju sa osmehom. To je problem. Ja bih Nenade, ako sad malo možda promašim, ali vidim da je jedna poenta ove tvoje priče, ako se slažeš između ostalog, da smo imali jednu, sada imamo tu jednu situaciju, što, slično 45. kada su ovi iz šeste Ličke ili ne znam odakle, nepismeni iz najgorih Vukojedina tamo iz šuma, došli na Dedinje ili Senjak, razumeš, i oni su postali neka sada, što bi se reklo, elita tog društva zato što su se tu našli. I sada meni je ovdje veoma slična situacija sa SNS-om i sa njihovim kadrovima, i to je evidentno da su se ovi kadrovi sa dnu kace najgori, kako bi ti rekao, primitivniji ljudi su se podigli i dobili neke funkcije, ne daj Bože da im govorim primere, ali možeš da ih vidiš na televiziji svaki dan. I to nam je neka elita. I ovi što su se obogatili služeći njima, i oni su isti kao i oni, znači imamo jednu tužnu situaciju da je nam u stvari najbogatiji deo ljudi, vidi, koji tu drmaju državom, u stvari su oni najgori primitivci. Kažem ti, eto, meni je paralela sa tom 45. Ali evo da ti kažem na jednom lepom primjeru dokaz za to. Ja sam imao izuzetnu čast da pre 3 dana budem u jednom ekskluzivnijem restoranu. Pogodilo mi se, što mi se nikad u životu nije desilo, da sam bio sa trojicom izuzetnih poznavalaca vina. Pazi, ono, vrhunskih poznavalaca vina, sve sorte znaju, znaju istoriju od Cezara koji je u Francusku, u Galiju preneo prvu lozu, pa do sadašnjih vina u, ne znam, Kaliforniji, Australiji, Čileu ili ne znam, Moldaviju. Sve detalje znaju, onako da ljude slušaš i samo da ćutiš i da upijaš tako neko znanje koje ja nisam znao, fascinantno. Između ostalog, ta trojica ljudi, sva troje na svoj način objasne da su naravno francuska vina ubedljivo najbolja na svetu, pa idu sva ova ostala, i onda kad se govori o našim vinima, ovaj jedan lepo mi kaže, slušaj, ovde sva vina koja su preko 5 evra ovde, naša domaća, to je pljačka. To je pljačka i to se pravi tako da se pali narod, da mi imamo neka ne znam koja vina, ne znam koliko kvalitetna, u stvari to je loženje ovih primitivaca da su ta vina dobra. I tu ti je najbolji primjer, na primjer, ovog Zvonka Bogdana, gdje su mu vina ispod nivoa najlošijih francuskih vina, a cene se drmaju ne znam kako, zato što on napravi flašu, pa Zvonko Bogdan, pa tu je Fijaker, znaš, bez obzira što je on čovjek Hrvat i što je pevao za hrvatsku dijasporu proustaške pesme, ali ajde, i to je nama tragedija. I onda sam ja, ali ruku na srce, oni kažu da su, ajde sad da ne idemo u tu svađu, to stvari jedina dobra vina i najkvalitetnija koje mi imamo, to su ova negotinska vina koji prave seljaci, koji oni sa onim čepovima je začepe onu flašu, jer je tu zemlja najbolja i podnevje je dobro Bogom dano za vino, i to je jedino, ajde, i tu i Francuzi dolaze da tu nešto muljaju i da sade, zato što je zemlja
koja je najvažnija za kvalitet vina, tu Bogom dana za to vino. E sada o čemu se radi? Posle tog sastanka s tim ljudima i mnogo utisaka koje si imao, to sad mogu da kažem svim našim ljudima da pogledaju, odem ja, kako su mi na, i ukućam na Google, Aldi, to ti je najpopularnija tamo samoposluga u Nemačkoj i Evropi, moj sin je radio tamo u samoposluzi, napišeš Aldi katalog vina, Germanu. I onda ti izađe sada iz nemačkog Aldija, ti izađe katalog tamo gde su vina. I ti sad možeš da vidiš, to ja gledao danas, možeš da vidiš da je tamo izuzetno dobar izbor vina koje koštaju između 2 i 3 evra. 2,20, 2,40, 2,60. Tu imaš neke rizlinge, imaš neke, ne znam, rozeje koji su iz Francuske i iz Italije. Znači, oni koštaju, kako bi ti rekao, između 250 i 350 dinara da biraš. Da biraš. Pa onda imaš kvalitetnija nešto vina, ajde ako hoćeš malo da daš neku lovu, oni su između 5, 4 i na primjer 7 evra. 4,5, 5,5, 6, 20. Znači, to su ti kvalitetnija, odlična vina francuska, koji koštaju, ajde da kažemo, između 500 i 800 dinara. To već imaš ohoho da biraš iz kojih krajeva i tako da. Posle toga, odeš ti pa ukućaš Metro, to je naša, ajde da kažem, paralela sa tim Aldijem, najjeftinije mesto gde može nešto da se kupi, Metro tamo, i napišeš vina. I onda vidiš akcija Kovačević, a sada je 1060 dinara Kovačević neki na sniženju kao. I onda pomisliš kako nas ovi vaćare, kako nas ovi pale totalno, lože nas i pljačkaju na sve strane. A zašto? Zato što su prvo došli primitivci, razumeš, koji ode u Maderu pa onda uvati, naruči neki Kovačević koji tamo košta 10.000 dinara, zato što imalo kojemu na uši izlaze od ovih provizije koje je uzeo od države, jer je pljačko državu, odakle mu pare od pljačke države. To je jedini ovde posao koji radi. I on se tu nafatirao i sada se iživljava i uzima te Kovačeviće i divlja. Ali sva ta priča, razumeš, meni govori, nije ni vino važno kogu daje li je naše bolje ili francusko i to, ali cela mi priča je vrh ledenog brega da mi, meni najviše pokazuje kako ovi sve nas pale i lože je. Lože nas za sve je. Mi čoveče imamo situaciju, evo ti statistika, mi smo imali 5 klubova koji su bili ovim takmičenjima, sad ne znam, kup konfederacije, kup UEFA, kup šampiona, 5 klubova. Tih 5 klubova su do skoro, pazi, juče, prekjuče bilo podatak, odigrali 20 utakmica, od kojih su 18 izgubili. I mi smo kao država, kako se gleda ta statistika, najkatastrofalnije prošli ovim tim kup takmičenjima ove godine, niko bod da uzme i sad su nas na toj listi fudbalskih reprezentacija, bili smo valjda 16. sad smo pali na 20. mesto, pretikli su nas Grci, Izraelci, Ukrajinci i mi smo sad na dnu dna kao fudbalska nacija i čak nećemo sad da imamo kao što smo imali ove godine predstavnika direktnog u kupu šampiona, to više nikada nećemo da imamo, nego ćemo da se taljamo i borimo isto kao Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Moldavija i ostale države sa dnu dna ovog fudbala. A mi u to vreme, pazi, država naša pravi stadione svuda, stadione praviš tamo negde u, ja sam bio tamo gde sam bio u, negde gde su sad napravili stadion dole pored Drine, ne znam kako su, tamo pazi, tamo niko ne ide na te utakmice, apsolutno je. Klub je u nekoj 15. ligi tamo seoskoj, dođe im roditelji fudbalera, jedno 300 ljudi u vrh glave, oni prave stadion, čoveče, UEFA. E sada, da li si ti znao da je sada najnovija
ova, kako se zove, ovo Soprano, ovo, ova serija o mafiji, sad je izdanje, upravo se daje za 2023. po Evropi i tamo je glavna priča da mafija sa Sicilije pravi stadion u Rimu. I tu mulja, jebi ga, naravno, tu je velika lova, šta se radi, znači pravi se stadion u Rimu. Pa ti vidi koja je to stvar, kako se to dešava i spaja. I onda mi stani, opet ti kažem, žive u ovoj zemlji da nas pale za to vino, da nas pale ko najgore goveda za te stadione. Pa gledaj koje su priče, pazi, da mi imamo neko zdravstvo koje je na svetskom nivou, čoveče, da odeš u neku od ovih bolnica gde sam ja bio, ne daj Bože, da se prekrstiš i nogom i rukom, da li je moguće da u tim stanjima mi u 21. veku u Evropi imamo bolnice, a ovi nam pričaju, pazi, na televiziji da smo mi u svetskom vrhu. Pa dove, čoveče, da li je to normalno? I hoću da ti kažem, meni to vino kao jedan isto pokazatelj, kao sad imamo sajam za misli svetske sile u vinu, Albanija, Srbija i ne znam Makedonija, pa ćemo mi sada da napravimo neku, bit ćemo najveći u regionu proizvođači ovo vino, čoveče, koje su to smejurije, smejurije, ali pale nas, pale nas ovi lože, ali kažem ti ovo sada se nadodam na ovo tvoje. A zašto ta to paljevina ide na plodno tle? Zato što su uzeli ove Pinkove i Happy-e, a 7% stanovnika je tehnički nepismen. I to je, pazi, plodno tle na ove da pala i lože narod i da mi živimo u nekom imaginarijumu, u nekim, da mi mislimo da živimo u nekoj državi koja uopšte nije takva. E, kad si spomenuo vino, tu moram samo jedan dodatak, ja znam s kim si ti pričao i znam da je on jako kvalitetan ovaj čovjek, enolog, i par puta sam ja imao neke rasprave sa njim i razgovore, uopšte ne samo rasprave, ali smo se složili u jednoj stvari, šta je problem. Nije tačno da mi nemamo tako kvalitetna vina. Drugi je tu problem. Problem je što, pa upravo ovo što ti govorim, kvazi elitizam, znači izmišljene elite, šta rade kod nas, šta zna seljačina, on ne zna za neku sortu vina, evo ja sam u vinarskom kraju. I oni, ovde postoji sorta, stara sorta koja se zove Shiraz, koja najbolje, znači sigurno je najbolje mesto u Evropi, je upravo ovo mesto gde se ja nalazim sad. Jako malo, zanemarljiva mala količina tog vina koja je, znači, evropska ili svjetska klasa se proizvodi, zato što si ti stoku priučeno, stoku naučio, čuje za neki šardone, čuje za neki, razumeš, ko što je ovaj isto pričao o nekakvoj malvazi i tako dalje i tako dalje, pričao o toj malvazi kao da ne znaš šta, meni se malvazi dopada, ali malvazi je na kategoriji vina, to je šlijek klasa, razumeš. Znači, to ti je, ovde je polupismena stoka naučila za tri sorte i onda se te sorte, čupaju se stare sorte koje su bile kvalitetne, po čemu je recimo Fruška Gora bila poznata, pa i Srbija u svojim delovima, i sad ješ te nove sorte koje nisu primerene tlu. To je problem. I proizvodnju ne usvajamo kako treba, nego dolaziš tako da bi ti na brzaka zaradio lovu i tako dalje i tako dalje. Upravo je to priča, između ostalog, to što si rekao, slažem se, da nam prodaju neka vina, pazi, meni to sumanuto, da ti kupiš neko vino od, ne znam, 20-30 evra, ti proda flašu, ono, ništa, bre, čoveče, pazi, pio sam nekada, su se ovde proizvodila mnogo bolja vina. Tako da, sve je vezano za taj kvazilitizam. Pa zato moraju da odu. Ne kažem da su ovi drugi bolji, ali ovi moraju zbog toga da odu, jer su oni do perverzije podigli taj nivo, kako da kažem, nesposobnosti i uništavanja svega, i posticanja nerada, posticanja te priče o tome, što sam si spomenuo, evropski stadion, i šta će Srbiji fudbalski stadion? Realno, šta će to nam? Ne trebamo da se bavimo više tim fudbalom, to je sve upropašteno. Čovječe, mi smo doživali da će sada da nam uvoze Trnce da igraju košarku u Srbiji. Sve su doveli na nivo, sve su upropastili, znači sve. Zato moraju da idu.
i ovi sledeći koji dođu, da im ne damo da sede 12 godina, da odu posle 4 godine, od 2, 3, 4 godine, i one tamo, sve dok jednom ne dođe neko ko valja. E zato moraju da idu. I da se nikada više ne vrate. Ja ne mogu da verujem da neko, pazi ti, nisi bio ovde, ja znam da ti ta mržnja između, na lokalnoj nivou između radikala i SNS-ovaca bila drastična. Jer ovi su, božemo, ovaj, kako da kažem, izdali ovo, ono i tako da. Sada se grle i ljube. Dno dna. Dno dna. Zato moraju da idu. Kaži, pa dobro, ti misliš da moraju, ali ovaj, ja se bojim da će da ostanu, ali ajde, vidjet ćemo, imamo još 10 dana, jel tako, do ovaj, ne, manje, jel tako, to je za nedelju dana. Ja rekao sam ti, ja se spremam za ovaj kontrolora na glasačkom mestu. Kad bude emitovano, bit će da, nedelju dana. Pa ne, vidi, moraju da idu zato što im je vreme i da ti kažemo, ovaj, ako izgube Beograd, oni su završili karijeru, to tako ide, znači... Ja opet, pazi, ja, gledajući sa strane, ja, ajde, ja se nadam da ćemo, da obećavamo ovim našim vernim slušalcima, da ćemo da probamo stvarno u sledećim nekim emisijama da što manje pričamo o politici i o izborima, ali ipak, pazi, nedelje dana pred izbore ne možemo to, stvarno, koliko god imamo volje i želje da tome ne pričamo, ne možemo to ovaj da preskočimo nikako, ali ovaj što ti, ali ovde po meni najveći u stvari neprijatelj Vučiću, on tamo govori da ga svi napadaju, ne znam da su Amerikanci protiv njega ili ne znam ko je bio, da opozicija je plaćena da je protiv njega, u stvari ovaj njemu je najveći neprijatelj po meni ekonomija, odnosno inflacija. Odnosno inflacije, jer ja vidim ovaj po ovim narodu sa kojim pričaš, koji su valjda najveći glasači i tako dalje, da je jedno izuzetno nezadovoljstvo standardom. I kako on priča o tome, pazi, to je, evo, imaš ozbiljnije ljude koji to proračunaju, on sad nama priča, ne znam, da je prosečna plata, ajde, ne znam koliko, 700, 800 evra, a pre 10 godina kad je on krenuo bilo, ne znam, 400. I ajde uzmemo, izvini, malo lupam ove brojke, ali ovi ljudi stručni su pokazali da je to tačno, da smo mi sad imamo veće plate, ali je jako, jako tačno da si ti za onu bednu platu od pre 10 godina mogao više da kupiš mesa i sira i mleka ovaj svaki dan nego što možeš danas. I gledaj, ja sam to tebi možda već jednom pričao. Jedan od najboljih pokazatelja kakav je standard u nekoj državi, najbolji ti je pokazatelj, to se u Evropi jako koristi, a to je koji procenat ti svoje zarade mesečne, imaš ti, ajde, na primjer, ti imaš ženu i ne znam, dvoje dece, na primjer, i sad imate ti žena platu i nema veze, e sad je pitanje od tog inkama, od te plate mesečne, koliki procenat ti potrošiš na hranu u jednog meseca. 90. I sada što je taj procenat niži, kako bi ti rekao, to je kvalitet života bolji. Što ti više procentalno trošiš za hranu, tu si veći bednik da sve što imaš pojedeš, kako bi rekao. Lako ako manje potrošiš, imaš više para i za, ne znam, da kupiš neko odelo ili da štediš ili da odeš na neki odmor ili šta znam, koje su ti zadovoljstva. I ti sada imaš, tamo je bio neki podatak da je onako u Evropi zadovoljavajuće ako ti otprilike oko 20%, znači petinu svoje plate potrošiš na hranu, ne samo za hranu, ovo ti računam, ajde da kažem samo poslu. Znači hrana, deterđenti, šamponi i te stvari za čišćenje ili ne znam šta, ono sijalicu da kupiš, tako to, ono što potrošiš svakodnevno, na primjer. I to je, na primjer, eto ti u Nemačkoj bilo, ajde, kad sam ja zadnji put to gledao, nekih 20%. To se kod nas, ja znam, pazim, moje komšije gore sa sprata, kome taj procenat ide do 100%. Ide na 100%. Znači, sve što su ljudi zaradili, pojedu je. I sada, ajde da ne kažemo, ja sam prolupao da je 100%, ali kod nas je, ajde, naš, možda ti ja gledamo tvoju i lokalnu situaciju, ali taj procenat je kod nas jako, jako visok. Ajde da uzmemo da je možda, ajde ja ti izmini, ispravi me,
ali ajde da uzmemo da je 50%. Znači 50% mi potrošimo na samoposlugu i hranu. A tu je inflacija ubedljivo najveća. Ovo što nama pričaju inflacija 10-15%, to je naravno prevara totalna, ili je neka računica gde oni tu prave, znaš, da televizori nisu poskupili, ni lokomotiva nije poskupila, i automobili ne poskupljuju, ali poskupljuje hrana, pa kad se sabere onda je 10-15%. Ali nama je inflacija na hrani jedno 50% garantovano, pazi, u zadnjih par godina, garantovano. Pa znamo bre, pošto je, ajde seti se pre dve godine, pošto su jaja bila, sad su 20 dinara plus je. Pogledaj, pošto je bio jogurt, ga, ili ne znam, hleb, ono što kupuješ svaki dan, sir, čvarke, meso, što ti kažeš. I ta inflacija je ozbiljno, pazi, poljuljala standard dobrog deo ovog našeg stanovništva. Ozbiljno je poljuljalo i naravno izazvalo normalno jedno nezadovoljstvo jer se lošije živi. Možete priča ko šta hoće, da on priča da smo mi napravili 1450 mostova i 100.000 kilometara puteva i 100 stadiona i ne znam koje bolnice, ovo ono, tu su priče u redu, lepo, ali ti odeš preko puta u samoposlugu i kupiš polu punu kesu koja ti je 1000 dinara, da nisi kupio ništa. I to je to. I to je tako. Kad pazi, ti gledaj ovo, ti ako imaš 100.000 dinara platu, što je odlična plata, ajde, valjda jeste, ti ako odeš tamo u samoposlugu iz zezanja, nisi ništa uzo, jebote. Ja sam bio pre neki dan da uzmem i uzo 2-3 neke grisine, pa sam uzo, ne znam, pola kila paradajza i uzo neku flašu nekog soka, ne znam ni šta sam uzo, i uzo nešto. Znači praktično ništa, nisam uzo ni mesa, nisam sam uzo nešto za hranu, nisam sam uzo neku, uzo onako ništa, i to je 1000 dinara. Znači to je 1% tvoje plate. 1% je prošao ništa. Ne daj Bože da odeš u kafić, čoveče, ovde negde na Vračaru, da uzmeš da izađeš sa nekom prijateljicom i ti i prijateljica da uzmete dva soka i dve kafe, ne moš prođeš bez iljadarke nikako. Nikako. I ne znam, pravo ti kažem, da li ima ovi drugi, da li smo ja i ti neki najveći bednici, a ovi svi ostali žive kao neki u nekom Disneylandu, a ja mislim da je ova ekonomija koja je kolapsirala i ovaj pad standarda, ako to ne obori ovu vlast, onda ja samo treba da ostanemo. Apsolutno si pravo i ponavljam, zato mora da ide. Ja samo mislim nešto drugo, znaš, to je da povremeno se pojavljuju neka pojeftinjenja mesa i ovaj, ljudi mako kupuju tu ako se kupuje meso, ali mislim da se narod već žestoko navikao na, i većina ljudi da se žestoko navikla na te jeftine, kako da kažem, salame, parizire, prerađevine, ili je to ono, znači ako ti doručak i večeru, a imaš tih parizera za 250 do 300 dinara kilo, ako ti sad jedeš to možeš, kilo toga može recimo dvoje ljudi, ako ili troje, nebitno, može to da se rastegne nekoliko dana, pa znaš, kriška leba, namaže se neki jeftin margarin i eto ti kao stomak je pun. Znaš kako ja vidim da je strašan problem, sad ću ti reći, ti znaš da ja dosta, malo pre sam spomenuo te repove i tako dalje, nešto sad iz akjera uzimam i to kuvam, a i volim ja repove, da se ne lažemo kako se zove, volim uopšte te stvari koje imaju hijelina u sebi i koje su lepljive. I sad im je vreme, tako, pazi, ja ne mogu to, nekad si to odeš u prodavnici, bez problema kupiš. Zaista bez problema, uvijek uzim veće količine, nikad ispod 3-4 kile, pet kad već barim, ono znaš, dobro je malo više. To sad ne možda naćiš. Znaš, tako se vidi da narod jednostavno sve više se kupuju te neke, da kažeš, jeftine stvari, znaš, jer budimo realni, ako ne možda staviš, ne znam, nekog mesa u neko jelo, to robariš tih repova, barem koliko toliko ti zamasti celu tu priču, znaš. I zato mislim da te neke stvari su skočile, ono što smo pričali malo pre, zato ja mislim da su sve te, taj otpad, kako da kažem, od mese skočio, jer mislim da ga narod sve više i više troši, sve više ga koristi, znači, nekad je bio problem naći belo vešalicu, obiđeš nekoliko prodavnica da bi to kupio. Danas to nije problem, danas je problem naći papke. Razumeš? Zato mislim da je narod se jednostavno prebacio na te jeftine stvari, da se ljudi snalaze i kažem,
čini mi se da prosto se najviše troši kad uđeš samo poslugu nekako ono pa stojiš tako nekad, gledam što se radi. Mislim da se te jeftine prirađevine prodaju ko bleseve i da to upotpunjuje neki taj budžet i da su zato nisu oni slučajno reklamirali onaj parizer ili već šta gotovo već bilo od 250 dinara, tako su gađali u tom pravcu, nema veze što je hleb poskupeo, što onaj sečeni hleb koji je već bajet sam po sebi često i buđao, košta po 8, sad već od 70, 80, 90 dinara, ovaj, kako se zove, na to se ne gleda. Znaš, a to što ti kaže, sok je otišao, ne znam, ono, jogurt, to je, mislim, jogurt 200 dinara, pa da li su oni normalni, od čega se jogurt pravi, majku? A seljaku plaćaju tipa 20 dinara za litar mleka. Mora da ide. Mora da ide, to je neki da kaže. Ne, nešto, ajde, raspričali smo se, ovaj, znači, sledeći će nam program, ako Bog da, da bude u predvečerje izbora, ovaj, tako, baš me zanima ovaj, kako će, pazi, mene, ajde, baš zanima, evo, imamo još nedelju dana, još, kako su ovi navalili da nas dave ko zmija žabu na ovim televizijama, ja samo mogu da zamislim kako će sad da zapnu zadnjih nedelju dana, jer pazi u svetu, pa nećeš verovati, ja sam to gledao kad su bili izbori u raznim državama, vrlo je zanimljivo da ti svuda, a verujem da to i kod nas će da bude, da imaš ti jedan ozbiljan ovaj, birača koji se opredele zadnji dan u nedelju, razumeš, kad krene da glasa, on ujutru odluči za koga će, a pre toga baš nije bio siguran. I ovi znaju, pazi, tih ima jedno možda celih 20% od celog biračkog tipa, svaki peti ovaj, će to da uradi zadnji dan. I ovi to znaju, to je čuveni podatak, razumeš? I oni će sada da udare ovih zadnjih 7 dana iz svih oružja. I ja mislim da ćemo sad ovih zadnjih nedelju dana da se naslušamo pikanterija i sa jedne i sa druge strane, i obećanja, i vike, i buke, i tako dalje. Evo samo da ti kažem jednu zanimljivost. Ako nisi znao, ovi penzioneri, svi čini mi se dobiju, jer ja dobijam penziju majčinu na moj račun. I svi ti penzioneri dobijaju, ja mislim, 9. penziju. To je dan 9. penziju. Međutim, ako ti 9. padne u subotu, kako bi ti rekao, onda čekaš do ponedeljka. Znači, to tako ide. I sad ovi jadni penzioneri, mnogo ih ima, oni se ubiju od muke ako je 9. ili 8. subota, jer oni jedva dočekaju, pazi, moja komšinica ujutru, u 9. ujutru sedi ispred banke 9. da uzme lovu. Takvih ljudi imaš koliko hoćeš. Pazi, juče u petak, kad je bio petak, mojoj majci stiže penzija, a pre vremena, znači ona je trebala normalno da čeka do ponedeljka, međutim ne. Ovoga puta su penziju dali u petak, zbog izbora. Tako da je ovde, evo ti, to ti mali detalj, da ti pokaže šta će ovi sve da urade. Pazi, daju 20.000 penzionerima, omladincima 1.210.20, ne znam ni koliko je. Pa to je tako jedno vidljivo, pazi, podmićivanje naroda. Pazi, apsolutno podmićivanje onako najgrublje naroda. Drugo, kažem ti, priče postaju sve masnije, ovi protivnici se napadaju što gore, izmišljaju se naravno po starom običaju da je Amerika i Engleska i Rusija, da su svi sad protiv predsjednika, ne znam ko nije, a on kao vuk, razumeš, stoji ispred svih, odbija kao gromobran sve te udare i tako dalje. Tako, eto, kažem ti, moja prognoza da će ovih zadnjih 7 dana predizborne kampanje da bude jedno tako udar na mozak, što bi se reklo, i tako pranje jedno mozga ljudima da to treba izdržati. Zato moraju da idu.